Da kažem, mislim da je povo dobar, kako je rekao naš dragi Đoko, veliki pčelar i prijatelj naš, da u nevoljama nekada možemo da budemo svi i mi smo ga veoma dobro shvatili i žalimo što je on trenutno u nevoljama, nadam se da će to biti mnogo bolje i da ćemo opet te lepe trenutke koje on je doživeo i ovde i na drugim mestima kao pčelar. Mnogi sa ovih prostora su naši biseri u pčelarstvu. Mi ipak ovo nema svaki od nas pčelar. On je to godinama stvarao iz ljubavi prema pčelarstvu. I mi mu zahvaljujemo. Mislim da je Đoko u onom, da kažem, edukativnom smislu. Kada informacije teku, kada on je dobro shvatio što znači sedma sila. Nešto što je najjače, kad imate prave informacije, kad imate sedmu silu za vas, onda mnogo se može. I Đoko je koristiti to i podigao ovaj prostor na jedne veće visine i u okviru ovog našeg Zlatiborskog okruga, ali je mislim i šire. Ako je moglo da izbori da bude kandidat za predsjednika Saveza pčelarskih organizacija, i to ozbiljan kandidat za predsjednika Saveza pčelarskih organizacija Srbije, on je, dakle, ime u pčelarstvu. On je izgubio sa minimalnim brojem, da kažem, dva glasa i tako dalje. Dakle, on je za pčelar mnogo učinio i preko pčelara nas predstavio, da kažem, to i našoj Srbiji. Hvala, Đoko. A mislim i šire. On je zaista predavač, jedan vrstan, to mu je bila struka i nije samo na prostorima Srbije, nego i prostorima širi. On je eks Jugoslavije, pa i do Bugarske, dakle na Balkanu. Zato, Đole, hvala ti puno što si pčelarstvo ovih prostora digao na više visine i za nas, zahvaljujući tebe, mnogi znaju, a mnogo si i dao pčelarstvo. I ja sada bih želeo da kažem šta je vrhunac onoga čemu je on želeo da se, da kažem, predstavi zajedno sa nama. To je ta invertaza. Verujte, ko razume pčelarstvo? Dakle, bez HMF-a i drugih nekih stvari koje može pčelarstvo da košta. Mi ćemo imati pčelarstvo na jednom mnogo višem nivou. Šta znači? Ne mogu pčele da opstanu bez naše pomoći sada. Ne na ovim prostorima, nego u Srbiji. Sa invertazom mi ćemo biti mnogo jaki. Verujte, to Đole možda i ne želi mnogo da ja kažem. Ali ja znam, u Srbiji nema sigurne invertaze. A on je pokušao da zaista proizvede invertazu koja je sigurna, zavajući naše šerbe, jeli, iz Crne Gore, dakle, granice nema, to što naša inovacija traži. I on je učinio nešto, Đole, bila bi velika šteta to što si ti sa našim vladom, do kog si nivoa došao, da se ne vidi i da mi ne koristimo, verujem. Ja bih rado želeo da koristim tu invertazu, jer ja siguran sam da kada Medika je u pitanju, kada je šećer u pitanju, jer tim se Kobajagi želimo spasiti. Ne, mi se sa šećerom, sa Medikom uništavamo. A invertaza popravlja stvari da ne budemo usakaćeni, nego da imamo pčelarstvo i narodnoj godini onako kako to zaslužuje. I hvala vam, malo sam pričao više, teo sam naročito zbog onoga što je naš Đole učinio za pčelarstvo i što je krunu sigurno svog rada teo preko invertaze, mi bi ga poštovali dok smo živi, jer bi nas on spašavao nekim kritičnim situacijama sa tom invertazom. Evo, ja bih volio par samo reći da kaže Đole da se tiče invertaze, ne bi u ovim drugim stvarima, jer to je predstavio i preko pčelara, i preko predavanja, i preko poznanstava. Zahvaljujem ti, Đole, poljubim samo. Dragi biser u našem... Drage moje kolege, dragi moji prijatelji, dragi moji pčelari, poznanici i dragi ljudi, prvo da vam kažem, zaista sam ponosan što ste danas došli ovde. Znam ja da Dragan ima koncepciju njegove organizacije, ovoga svega naš predsednik Vrli, koji je korektan i izuzetno, koji je mnogo puta ovde bio sa mnom i sa gostima našim ovde.
Vidjeli ste da je kod Rala gore bilo izuzetno lepo, fantastično kod Radojice, to je neponovljivo kad je u pitanju medonosna paša. Vidjeli ste, ne može, niko demantuje da je ono loše, ono ne da je dobro, predobro. I Radojica Drulović kao jedan od najboljih pčela našeg regiona ovde, dugogodni pčelač i ota pčelario pokojni Dragiša, ja to pamtim kao dete kad je moj tata pčelario, moja baka, možda se ponosi onim što ima na Zlataru. Mislim da je Radojica danas pokazao jedno veliko domaćinsko gostoprimstvo gore, iako je domaćica ostalo na ovoj varši. A što se mene tiče, moje srce je prepuno. Ja sam radostan u trenucima mog bola i moje nevolje koju imam, a koju ste svi shvatili i razumeli. To je razlog je što sami se dogodilo. Dogodilo mi se kad vam je drug, saputnik vaš, teško boleo, onda vi nemate izbora drugog nego da patite i da se borite danonoćno. Rado sam što ste došli danas ovde, Marko, moj poštovani prijatelj i veliki drugar i čovjek koji je popisao meni u knjizi Pčelarstvo Prijepolja, kome sam večno zahvalan. Čovjek koji je danas govorio nadahnuto ovde, malo i preterao, verujte. Ne zaslužujem ja toliko. Ja sam običan čovjek, kad odem kod Aca Vujovića, kad odem kod Rata dole kući njegovog acka, kad odem kod Dragana Divca, kad odem kod tih ljudi, ja sam ushićen jer vidim da mnogo više i bolje o pčelarstvu znaju od mene, ali ja se trudim da ono što radim bude temeljno, jasno, da bude na dobrobiti moje porodice i pčelara Srbije. Trudim se na moji 52 teksta koje sam do tada za 11 godina objavio u časopisu, da nijedan ne bude full, da nijedan ne bude rđav, da svaki bude konstruktivan, da u njemu kolege, početnici, pa i stariji me zovu da pitaju kako ovo, kako ono. Ništa nisam radio na pamet, sve sam radio iz prakse, sve sam radio iz prijateljstva. Ovde je i Savo, jedan vrli pčelar naše kraje ovde, zaboravio sam da ga pomenem, zaista čovjek koji je ovde bio svojevremeno i predsednik, koji je izuzetan pčelar, inovator i tako dalje. Evo ovde vam je i sprava sa koje ja vadim pergu ovih dana ovde, obična spravica sa mojom onom, da kažem, springlom da vadim pergu. Želim da kažem nešto. Žao mi što domaćica nije ovde, danas bi bili ugošćeni i počašćeni sasvim drugačije i mnogo bolje. Mnogo bolje. Ali mu od srca hvala. I vertaza koju radim je meni došla na ideju kad sam bio u Bugarskoj 2004. godine. Godinama se borio kako to da uradim. Visoko hvala Mineliju iz Kragujevca, Milivoju, mom kolegi, profesoru, drugaru, koji mi je mnogo pomogao i kome sam i ja uzvratio receptima određenje koje ja imam. Invertaza je za pčelare nešto što predstavlja brzi i siguran način prihrane pčela. Vidite danas ovom pčelinjaku dole, guje ljute nema u nastavcima. Ja moram njima dati. Vidite, imam oko 700 kg meda, to ću pokušati, da pretvorim u invertovan sirup i da im tamo u septembru mesto dam. Neću prije septembra. Nema ni potrebe. Septembra, oktobar. Ali ovo što sam uradio, želeo bih da svi, većina vas imate i da probate, da budete uvek sigurni da vam ne kažu i šećer ubio, 2, 1, 3, 2, 5, 3, nije bitno. Ovo je siguran način da prihranite vaše pčele na najbolji mogući način, da se zimska pčela koju prihranjujete u oktobru mjestu ne troši i ne crpi, nego samo da prenese u ćelije. Međutim, problem je što u oktobru, to Asko možda kao profesionalni pčelar zna, u oktobru ne može da zatvori ćeliju. To je problem. Nema polena, nema cvetnog praha da je zatvori, da je unese, ali i kad date u oktobru, ono neće ukiseli, imate sigurnu prihranu i oktobru mjesta. Ako treba, januar. Drago mi je, ako išta mogu da učinim, da na predavanja svojim, mada to predsjednici slabo prepoznaju, da tema bude 45, školski čas, 45 minuta, invertovanje sirupa. Ima film 4 minuta, ima teorija, imaju recepti, ja ne krijem ništa, recepti da ljudi znaju i da ljudi probaju sebi da napravi. Ovo košta što sam ja napravio, kad bi svojom rukom radio oko 300-320 eura. Kad uzmete vi kod Umiljića, kod Minelija, to je, boga mi, na 140 litara je 1000 nešto eura. Ona je u 70 i 800 eura. Znači, isplatite, kako se isplati? A možeš sam da ga napraviš. Još jednom, puno vam hvala od srca. Bog vam svako dobro dao. Želim vama i vašim porodicama, želim da budete sretni, zdravi i da nikad ne doživite ovo što sam ja doživio, a se nadam da će dragi Bog dati da i moj član porodice, moja supruga preboli i da progura, da vas dogodne dočeka ovde zajedno. Hvala vam na posjeti. I mi želim. Hvala, Perica.